Pre početka klipa hteo bih da vas obavestim da sam napravio svoj Instagram profil. Hteo bih da vam kažem samo da me zapratite jer ću tu izbacivati slike, pa hajdemo na prank. Ti slobodno uđi i pusti se priče i piće naruči. Ti znaš da ja nisam samo opcija, ti dobro znaš kako da me isprovociraš i ti najbolje znaš da ti meni nisi samo broj nego život. Zato nemoj da mi radiš to, pa kaži kako se ne stiriš kada vidim da sve mi radiš namerno. I zato sada idi, samo idi, mi smo zajedno. I kad nećeš da se smiriš, laži širiš, a to ti nije pametno. I zato sada idi, samo idi, mi smo zajedno.